Ja mislim da opozicija ne treba da sedi skrštenih ruku i da čeka, mislim da, da je potreban izuzetno aktivan pristup. Mislim da opozicija, ako smijem da budem kritičan, ne radi dovoljno i ne koristi dovoljno alatke koje su im dostupne, odnosno društvene mreže pre svega. Mislim da bi to, ako sad govorim kao neko ko se bavi i medijima i društvenim mrežama pre svega, mislim da daleko više mogu da postignu sa društvenim mrežama nego što, trenutno rade. To je jedno. Drugo, mislim da, recimo, nedavno znam da je, Ćuta zajedno sa Mikijem Aleksićem bio na Kosovu i Metohiji i otišao je tamo da razgovara sa narodom. Mislim da je to pristup koji je ispravan. Mislim da opozicija ne treba sedi u Beogradu da piše saopštenja. Mislim da treba da bude na terenu da razgovara sa ljudima. To je po meni jedini ispravan pristup. Ako nemate pristup RTS-u, nemate pristup, ne znam, režimskim medijima i tako dalje, naprotiv, oni nas napadaju konstantno, vi imate jedino onda taj internet gde možete da se izrazite i imate razgovor sa građanima na terenu. Znači, to po meni treba da bude daleko više još nego što je sad. Neki to dobro rade, ali većina, rekao bih, ne provodi dovoljno vreme razmišljajući tim stvarima. Ili ako se pojavljaju na društvenim mrežama, to je uglavnom neko gostovanje u nekoj emisiji ili na N1 ili Nova S ili, ne znam, KTV. Ili je to neki govor u skupštini, pa se to samo istitluje i postavlja mreža i to je to. To je nešto ono bazično, najosnovnije što se gotovo pa podrazumeva u 21. veku, da će da se radi u ovom trenutku. Znači, to treba da bude, apsolutno, telefon u ruke, svaki put kad je neka bitna tema, razgovor sa ljudima direktno, odgovaranje na pitanja preko Instagrama, preko Facebooka, preko Twittera. Znači, apsolutno daleko više prisutnosti na tim društvenim mrežama, ali ne kroz, kažem, prepakivanje sadržaja koje je već emitovano na televiziji i titlovanje, već da se stvara sadržaj koji je isključivo stvoren za, za taj medij, za tu mrežu i da se to plasira građanima direktno. A kako pokriti Srbiju koja nije na društvenim mrežama? Pa sad, kažem, to je ono što bi trebalo da se pokrije putem televizije, to nije moguće. Onda, lično, terenski rad, tribine, razgovori sa građanima, obilaženje od vrata do vrata, što bi se reklo, da se razgovara što više sa ljudima, sa raznoraznim grupacijama koje su ogorčene na ovaj sistem, žele nekakve promene, da se gradi ta nekakva infrastruktura. Na taj način se mora dolaziti do ljudi. Ne možete da gostujete na RTS-u, znači imate ove dve poluge koje možete da koristite, koristite ih maksimalno. Znači, to mene stvarno onako užasava kada pročitam nekako saopštenje na neku temu, pa to je sad samo neki tekst koji je negde izašao. Idite na lice mesta, stanite tu, makar tu pročitajte to saopštenje i držite telefon u ruci da to radite. Makar to, znači da se do maksimuma iskoristi, mora se biti mali perfekcionista u ovom smislu. Mislim da vlast vrlo efektivno koristi društvene mreže, bez obzira što oni imaju kontrolu nad svim ovim tradicionalnim medijima, kako ih zovemo, oni i dalje imaju Vučića koji povremeno drži telefon, kaže, evo me u predsedništvu, sedim tu upravo, evo nas na terasi, ne znam, predsedništva, evo tu sad u bašti sedimo, pijemo vino, znači, jedemo punjene paprike, ne znam šta već. Znači, mi živimo u takvom svetu, u takvom sistemu, to tako funkcioniše, prosto na taj način se ljudi moraju obraćati građanima, ne mogu, kažem, preko televizija, moraju ovako. To je ono što bi bio moj i dobronamerna kritika i savjet opoziciji kako da malo više prošire tu svoju poruku ako žele da dobiju glas građana. Ali opet kažem, suština svega toga je da građani prestanu da imaju toliko visoke standarde i tako visoko očekivanja, jer ne vredi, prosto toliko je medijska cenzura jaka da oni koliko god sad kažu, ne znam, mislim, i da ništa nije, evo, da se čovjek sve slaže sa Ćutom, sve što priča, ali će neko da se ne kaže, ne sviđu mi se njegove naočare i to će sad da se napravi velika frka od njegovih naočara i kaže, neću ja glasam zbog njega. Znači, prosto nemojte da ste toliko opsednuti opozicijom, nemojte da ste toliko, da toliko lako kaže, jao, šta je on rekao, do sad, meni se to dešavalo puno puta, evo, iako ja nisam političar, nisam neko ko se tim poslom bavi, na društvenim mrežama, na Facebooku napišem neki status i pročitam komentar, i to mi se bezbroj puta desilo, Malagurski, do sad sam te podržavao, ali posle ovog komentara ne mogu više. Ja kažem, pa čekaj, stani malo. Znači, sve ovo što sam pričao, sve to se slaže, a sad ovo što sam jednom napisao, jedan status na Facebooku, gotovo, kompletno razočarenje, više neće me prati, neće više da zna za mene. Pa čekajte, bre, ljudi. Pa zar je moguće da smo toliko poslali... Ljudi su poslali... isključivi. Da, ljudi su strašno isključivi. I onda kaže, jao, ne sviđa mi se, on je, ne znam, ovo uradio pre 10 godina. Ljudi, bre, polako, pa ne. Mislim, to znači, odgovaram vam vlast. To znači, sviđa nam se ovaj sistem. Nemojte se da zavarate da ste protiv sistema, a nećete glasati za promjenu.